Pogledaj koliko je jezivo to gore. Znači, ja ne mogu da vam opišem ljudi koliko mi srce kuca. Ne, ne. Au, ljudi moji. A šta ako nas nešto čeka gore? Šta ima mi loše gore? Pogledajte koliko je to prašnjavo, koliko paučine ima, koliko tu niko nije bio nikada. Su to patike, Tijana? Ne. Šta je ovo ovdje? Merdevine, ali vidi kakve su. Pokidane, skroz zarđale. Pogledaj ti kolika ova paučina, ovdje nije bio vekovima, niko, a ne godinama. Šta je ovo? Liči na neku kao kolevku. Ovo stvarno liči na kolevku. Šta je? Šta je? Šta je, Tijana? Šta je ovo? Liči na ogledalo, Tijana. Tijana, liči na ogledalo. Ne, sklanje to, Tijana. Ogledalo. Tijana, možda je ukleto. Ne pipaj, Tijana, možda je ukleto. Ostavi to ogledalo, ko zna šta je to. Ljudi, jel zna neko šta znači ogledalo?